Svetog imena Tvoga, prinosimo ti Gospode, za sebe svetu silu, prenebesi Tvoj svetbenik, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Dođi sad, Boga me ovdje. Sačekajte malo da izađe, već sam si na ime Boga. Drugo ću se maša, ja stani tu kod svetla.